ותולדות נוח איש צדיק, תמימיה בתורותיו, את האלוהים יתהלך נוח, ויולד נוח 3 בנים. Kain i Avelj, 2 brata. Nakon što su prognani iz rajskog vrta, Adam i Eva dobiše 2 sinova. Dečaci odrastoše i Kain stariji postade ratar i posveti se obrađivanju zemlje, a mlađi brat Avelj postade pastir. Jednoga dana 2 mladića odlučiše da prinesu Gospodu darove. Kain donese snop zrelog zlaćenog žita, sveže donesenog sa žetve. Aveljov dar beše novorođeno jagnje, posebno odabrano iz njegovog stada. Bog osmotri ponude koje su braća prinela, te se zagleda i u 2 mladića. Prozreo je kakvi su zapravo ljudi i pozna da ga Avelj istinski voli i veruje mu, te prihvati njegov dar. A Kainovu ponudu Gospod odbi. Nije je mogao prihvatiti jer je vidio da je Kain hladan i ohol i samovoljan. Kain na to mnogo rasrdi. Iz očiju mu sevnuše besne iskre i on se okrenu da ode od Boga. Pre nego što stiže da ga napusti, Bog mu se obrati. Zašto se tako srdiš, Kaine, upita ga on. Da si dobro činio, sada bi bio srećan. Ja bih tada prihvatio tvoj dar, ali zlo je kao divlja životinja. Vreba pritajeno u blizini i čeka priliku da skoči na te i savlada te. Moraš se boriti protiv njega. Ali Kain ne hte da sluša Gospoda, niti da razmotri njegovu opomenu. Ogorčen i kipeći od besa, odjaho je nazad u svoje polja, mrzeo je Avelja zbog njegove dobrote, zbog koje je ovaj Bogu bio mio. Prvo ubijstvo. Bog beše zadovoljan Aveljom, a Kainov dar odbi. Kaina je opsela najstrašnija ljubomora prema bratu. A prizor Aveljevog radosnog lica samo mu još više raspirivao bes. On odluči da nekako izravna račune sa bratom. Hajde da prošetamo po poljima, pozvao on Avelja jednoga dana. Dobro, pođimo, odgovori Avelj spremno. Možda je brat ipak zaželeo da ponovo budu prijatelji. Dok su hodali kroz mirne predele, sve strašnije plamteo Kainov bes prema bratu, koji mu ništa nažao nije učinio. Uzavreli gnev nagna Kaina da napadne Avelja, koji ništa nije slutio, i on ga ubi jednim silovitim udarcem. Sve se odigra u trenu. I ne osvrnuši se, Kain brzo uteče. Tada se Bog obrati Kainu. Gde ti je brat? Upita ga on. Kainu zastade srce u grudima, ali mirno odgovori. Otkud ja to mogu znati? Jesam li ja njegov čuvar? Kaine, zašto si počinio ovo stravično zlodelo? Žalostljivo upita Gospod. Tada Kain spozna da je Bog sve video i da zna za mržnju i ljubomoru koje su kipele u njegovoj duši. Nedužna krv tvoga brata zahteva pravdu, reče Bog Kainu. Ovo će biti tvoja kazna. Zemlja ti više neće darivati plodne useve, a ti ćeš postati skitnica bez sopstvenoga doma i lutaćeš do kraja
svojih dana. Kazna je moja preteška, uzviknu Kain. A sazna li ko šta sam učinio, ubiće me. Ja ću te čuvati, odgovori Bog. Niko te neće ubiti. Tako Kain ode sa svoje zemlje i svoga doma. Još strašnije, ode od Gospoda. Bejaše previše ponosan da sasluša Božju opomenu i odabra da mrzi i ubije brata svojega, umjesto da ga voli i s njime uživa u radosti. Priča o Noju, Noe započinje gradnju. Kainovo bratoubistvo beše samo početak izopačenosti koja se kotila u svetu. Premda ljudi smisliše mnoge divne i korisne alatke, oni pronađoše i mnoštvo načina da se otuđe od Boga jedan od drugog. Gospod je znao da ništa ne može učiniti da navede ljude da vole jedni druge i ponovo postanu dobri. Nisu želeli ni da čuju za njega. Sve što je rđavo i pokvareno moralo se ukloniti, moralo se početi iznova. Ali Gospod pronađe jednog čoveka koji ga je iskreno ljubio i verno mu je služio i koji je činio ispravno i dobro prema svojoj porodici i svima oko sebe. Taj čovek beše Noje. Jednoga dana Bog saopšti Noju šta će učiniti. Moram zaustaviti ovo nevaljalstvo, reče Bog. Ljudi su iskvarili moj svet svojim mrđavim i okrutnim delima. Poslaću potop koji će sve zbrisati, ali ti i tvoja porodica bit ćete pošteđeni. Zato počni da gradiš veliku barku. Gospod dade Noju uputstva i mere za golemu lađu koja će moći da izdrži potop što će ga poslati. Morala je biti napravljena od čvrstog drveta i natopljena smolom s polja i iznutra. Reče mu i da barka mora biti dovoljno velika da u nju stanu Noe, njegova žena i 3 sina i njegove žene. U nju je trebalo izgraditi i pregradke za par od svake vrste životinja i ptica kako bi se i one spasle od potopa. Noe učini baš kako mu Gospod zapovedi. Dugo mu je trebalo da sakupi sav materijal i sagradi golemu lađu. Prolaznici i susedi u čudu su gledali šta Noe radi i često mu se podsmevahu. Ne prekidajući svoju rabotu, Noe ih je upozoravao na predstojeći potop. Pokušao je da ih ubedi da prestanu činiti zla i da se okrenu ponovo Gospodu. Ali niko ne obrati pažnju na to što Noe govoraše. Kiša, kiša, kiša. Dugo je Noe gradio svoju barku i nastojao da ubedi ljude da se promene i stanu moliti Boga za oproštaj zbog svih rđavih stvari koje su počinili. A onda, jednoga dana, presta lupa čekića. Noe je završio barku. Ipak, još puno posla bilo je pred njim. Trebalo je pripremiti hranu za sve putnike, ljude i životinje. A onda je valjalo sakupiti životinje. Noju je u celom poslu svesrdno pomagala njegova porodica.
konačno sve pripreme bejahu obavljene. Vreme je da se ukrcamo na barku, objavi Bog. Pođi Noe i dovedi svoju porodicu i sve životinje. Kiša će početi za 7 dana. Za tih 7 dana Noe je uneo sve potrepštine na lađu i ukrcao sve putnike. A krajem sedmice kiša poče da pada. Kao što je Bog i rekao. Kada su se Noe i njegova porodica i sve zverinje i ptice bezbedno smestili u barci, Bog zatvori ulaz za njima. Kiša je padala i noću i danju, bez prestanka. Uskoro, čak i najviše vrhove planina prekri uskovitlana bujica. Ništa se nije moglo videti unaokolo, osim vode. Ljudi i životinje nestadoše u potopu. Kiša ne prestajaše 6 punih nedelja. Ali Bog ne zaboravi na Noju i njegovu porodicu. Kao što je i obećao, kiši najzad dođe kraj. Adonai, שמעתי שמך